Dobro dan, došli u Minecraft epizodu 1. Jej. Aj sad pričaj. Radimo dvorac, vrlo je velik, zato će nam treba dugo da ga napravimo. Da, Lorena radi. I Lorena je velika šeprtlja. Čem sebe, pa je to glupavo. Treba će nam 10.000 godina da ovo napravimo. Aha, ove krave su čudno. Ovo radimo sad na kreativnost, to ste već primijetili. A snimit ćemo i mi na opstanku, valjda. Pravit ćemo novi svijet iznova. Odmah ćemo početi snimati. Da, ali ovi epizoda. Prvi put. I vjerojatno će biti puno tehničkih pogreška, jer mi ništa ne znamo, početnici smo. Malo smo popričali, imamo neke ideje. Kad ćemo vam još reći? Nema baš puno tema za pričat. Da, možemo pričati o muzici. Tijekom epizode bit će zabavno. Da. Dobro, nećemo sad snimat kako cijeli krov radimo, mi ćemo sad malo stati, pa poslije kad sagradimo krov nastavit ćemo snimat. Vraćamo se za par sekundi. Evo ga, kao što vidite, krov je gotov. Nakon puno vremena, 40 minuta, radimo to sve. Čekaj, kad se snima? Kad je crveno, zeleno ili sivo? Crveno. Kad je bilo zeleno, kad je bilo? Ne snima. Ha? Ne snima. Sad morat ćemo raditi ovak. Sad ćemo kopat, zato što spori. Možemo i dva reda ovako. Sad smo smislili ime kanalu. Vi ćete već naći smišljeno ime. Ali tako smo zapravo sad smislili. No, tako. Ćemo prekidati pa vratim za par sekundi. Evo, upravo sam krenuo za radit most. Malo se oboravio snimat, ali... Ja još jedem. Da. Baš ne izgledaš kao most, ali eto. Budemo ga povisili. Ne, nećemo skopat trupu i stavit ćemo dolje vodu. Ograda. Ok. Ja iskreno ne znam kad Marko baš izvodi. To će biti trupa. Tu. Do temelja dolje. Tako. Nije to duboko, ali je dosta duboko. Ovdje će biti zid. To će napraviti vrata. Ogromna električna. I evo da vidite, ovo smo sve tu dovršili okolo put. Da. Eto, sad ću još morat sve ovdje kopat. Sam ću prvo ovo. Da ću morat opet prekivati zato što ne gledate to sve, radimo pol sata, koliko već. Ako ne više. Da 40 minuta za svaku. Ovo je koliko snima već? Sat i pol. Da. A dobro radimo zapravo. Ovo tu bi radili
ovu rupu varem pola sata pa da toliko video dugo ne traje. Pa ćemo mi da vam to skratiti. Samo da napravim rupu ovu. Evo ovce grupe. Se izbacio to bilo. Gdje ćemo javno priču čekati? Dobro, ja ćete još dok to glasat ću to. 1, 2, 3, 4. Samo da vam još ovaj krug, tak to i onda vidimo se kad ja onda nasipam vodi kad će to biti gotovo. Mi onda još moramo dovršiti ovaj zid i trebamo još katova napraviti. Tako katova. Pa neće biti još katova. Pa ne. Iako sam mislila da će biti još katova, da će biti najogromniji dvorac i tad, ali dobro. Ne mire, ja sam krivo. Oj, nema veze. Ali šta red, onda si svaki red? Nije. Svaki red bojim po 4. A nema veze, jedan se red dodao. Evo, to je to. I vraćamo se za sekundu, dvije. Evo nas opet. Trenutačno radimo kulu. Evo, kao što vidite, gotovi smo s ovim svim. Da. Sad ćemo malo pokazivati kako radimo kulu, iako je mala. Nije bitno. Da. Jer je krivo radimo. Stavi 5. Tog. Zašto nisi napravio 5? Evo, kaj sam se tu krivo. Pa 5. Kako? 5 kocki. Pište 4. Da. A da bude 5. Tam i tam još. Tako, te veličine. Tu. Još. I tu. Ne tu. Mogu ja to napraviti? Hvala. Shit. Drži ovako. Ne. Čekaj, štekati. Ček. Ok, da štekam. I puno sam se namučila sam tu. Jel Marko, jesi ti šta pomogao? Nisi mi dao. Ja sam do kopao. Da, on je malo kopao. Ne bi ti bilo dobro. Nešto je tu krivo. Nije nam niš krivo. Je. Ovo treba biti 3x3. Biće 3x3. Ok, će mlijeko. Nama ide. Dobro je sve. Malo se zezamo. Jer ne bi bilo zabavno dok snijamo. Kaj? Kaj si rekao? Kažem ne bi bilo zabavno da ne pričamo dok snijamo. Ovo. Eto. Sve već kasno. 15 do 12 do ponoći. Mi ćemo igre dok će ja se dati. Meni je 2 počinje serija. Da. Ja spremam utakmicu pa onda igrat ćemo još kojih sat vremena možda.
Dobro, njih to baš... Dok ne crkne voda. Spavanja. Crkne Evo, eto. Nisam nikolo. Šta ste ne volite tu? Ne znam. Od svijeta. Nema neke ljepše. Ne. Imaš lijane. To ćemo ovako uđemo. Znaš. No. Kingdoms. Kingdoms. Bravo za mene. Na ovu epizodu ćemo staviti ovaj mjesec. Valjda. A nešto ova kemija. Leti nije važno. Bravo. Ipak je majka duže. Bravo sam zleti. Ovo tak treba. Trebamo još. Evo kao što vidite, nema zid. Dobro, ne vidim svakog. Dobro, večer. Večer. Znači ovaj naš tvorac. Evo ga, ponoć je 22. Napokon smo dovršili. Pravo manje. Znači veći od onog sela. Evo pusto se valje. Baš hoću vidjeti kako je selo. Pa da, pa je veći od sela. 2 sela stoje unutra. Ako ne više. Uglavnom jako veli tvorac. Sad je 2 vrata. Da. Biće komplicirano jer prvi put radim. Pa da. Mogu napraviti mala vrata, drugačije nego. Evo ga. Znači ovo dva ulaz. Morat će biti malo. Mislim, Marko rekla vrata. Halo? Da reci ništa. Halo? Dobro čuj se. Možeš bolje što je napraviti. Ovo je najveće što mogu. Mama se spava. Ne, železno, nije drvo. Železno. Možda visoko. Sad ćemo vidjeti što radim, ne znam ja što mi je. Stvari ne kameru. Provjeravam za vrata. Funkcioniraju. Dobro, može. Moći to li ja? Može. Akurat. To se tu pokrpa, a to je presušiti na drugačiji način.
logika, kako se to... Možda sam rekao treći minut prostera da se napravim. Čisto, možda čekaj. Nisam da vidim. Kako sam ti tamo sve na dvorcu? Ne znam to. Ovo znam, svako mora mi da ovako. Mislim da sam ovako stavio to. I sad. Kako ćete napraviti iz dvorca? Ne znam ja. Ali ovdje se ovdje otvoraju. Daj, gle, kako radiš iz dvorca? Šta? Više nije dvorac. Nemojte napravi normalna vrata. Znači ona drvena. Da. Možeš napraviti ta željezna, ali kako Nema. manja. To nije moguće. Sviš ona manja, kao dvije ovako. Da, pa možeš, što će mi tako rekao? Što prije kažeš. I tako Marko to radi. Tak treba. Nema. To je šljunak. Užas. Neće to biti. Često ušte ću. Sam da ovako. Okej. Ajde se hvati. Drugi dio. Ne. Kako si ona napravio? A, ti penki izvana. Šta vidjeti? Šta ti je? Sada ne postaviš obične vrata. Postavi obične vrata. Mogu. Bojiš se. Na raju sam napravio biti normalno vrata. To spada. Ne sredita. Ne tako, ova bijela. Željezna. Sve što Što nije zlatna.
Ne. Ovdje se otvaraju koliko guma. Može. I čekaj. Hoćeš takav gum. Tako. Izvana gum i unutra ovo. Ok. Ok. To sam mislim da mi je riješen. Ćemo se s tim spati, hoćemo ići, ne? Da. Evo, to je sad to. Sutra nastavljamo s prostorijama. I to sve. Kao je mišlji ovaj niži. Ovo je previsoko. Ja ga trebamo za kocku spustiti. Da vidim, okrenuti. Da. Znači to.